Uspeva katam kao Dunja Činče. Samo napred. Ne osvrćemo se unazad. Da je Bog hteo da gledamo unazad, stavio bi nam oči na potiljak. I šta god se desi, samo napred. Ona ima motivaciju, dečicu divnu, lepu pa i lepu vaspitanu, nešto su njeni, nego su takvi. Ja sam radila, počela karijeru i ovo, kada u Velikoj Jugoslaviji niko nije igrao monodrame. Monodrame se nisu igrale. I ja sam sa svim slučajno počela da igram, jer je jedan moj kolega, koji je inače dramaturg, ali se bavi glumom, napisao monodramu za radio. To jest radiodramu, konkurs raspisalo radio i on dobije prvu nagradu. Ja pročitam tekst. Oduševi me lik te žene koju on igra, koju on opisuje. I ja svom prijatelju i glumcu i drugaru, koji je mnogo stariji od mene, ima mnogo iskustva i kažem, Dušane, hoćeš li da mi režiraš ovo? Ja bi ovo igrao. Dunja, si normalna, bre, ženo. Znaš li šta znači glumac sam na sceni, pa kad imaš veći monolog, strašno je za samog glumca. A ne li ti da igraš? Moću, bre, da igram. Pa ajde da pitamo, pošto je živ. Kad on kaže, ne može tako. Ma Dunja, pa to je pisano za nekoga ko je star, pa ružan, pa jadan, pa klozet frau. Sva zamotana, reumatična, čuva javni klozet, ta žena. Ma oću, bre. E, dobro, drugi reditelj koji mene zna, kod njega snimam noćnu poeziju u radio puštam. I on kaže, pa čekaj, ali ako je turim ovde, ne znam, dlakav, neću bre masku. Ako meni poveruje publika ovo što ja govorim, oni će me videti takvu kakva sam. Imala sam malo tremu više nego što bi bilo normalno za mene. Zato što ja sada ponovo dolazim. Ovde sam počela karijeru. To je bilo. Mene je Nataša počastvovala s ovim. Meni ideja. Počela sam u Pirotu. Vraćam se isto i publici tu da završim karijeru s publikom. I na svom jeziku i to. I zato sam ja imala malo veću tremu nego što je to normalno za moje iskustvo i za moje tako. I eto tako, nadam se, vrlo se nadam da je to bilo dobro. Pitaću mog reditelja, on zna da mi nalazi manu, a ja ga volim.